Marija Janjušević, narodna poslanica, posetila je opštinsku organizaciju u Dveri u Knjaževcu. Tema razgovora sa članovima ove političke organizacije bili su aktuelni građanski protesti. Ona je posebno govorila o pokušaju opozicije da uđe u zgradu Skupštine Beograda. Goran Vesić nije bio dovoljno hrabar da izađe da sa nama razgovara, niti da nam kaže da ne želi da razgovara, već je pred nas izašlo 20 žena, svih uzrasta. Mlade žene su stajale iza i bile su veoma glasne, nepristojne, neprimereno su galamile, da tako kažem, dok su starije gospođe, vremešne žene za koje je predsednik Srbije danas na konferenciji rekao da su penzionerke, pa ja pitam šta radi penzionerka u gradskoj skupštini. Ja pozivam ovim putem sve žene u Srpskoj naprednoj stranci i sve odgovorne u toj stranci, ako takvih ima, da prestane ovo mentalno nasilje, ovo ponižavanje i zloupotreba žena. Narodna poslanica Dveri uručila je članske karte novim članovima i naglasila da iako opozicija bojkotuje plenumski rad Skupštine Srbije, ne bojkotuje građane koji su za nju glasali, već je sa njima u svih 100 gradova u kojima se organizuju protesti 1 od 5 miliona.